Samo je u Bogu počinak, dušo moja, od njega je moje spasenje. Samo je on moja stena i spasitelj, moje utvrđenje visoko. Neću se poljuljati. Dokle ćete nasrtati na mene? Zar hoćete da me ubijete? Samo što ne padnem kao nagnut zid, kao ograda klimava. Zaveru su skovali da me s mog uzvišenog mesta obore. Laži im omiliše, ustima me blagosiljaju, a u sebi proklinju. Samo je u Bogu počinak, dušo moja, od njega je moja nada. Samo je on moja stena i spasitelj, moje utvrđenje visoko. Neću se poljuljati. Kod Boga je moje spasenje i slava. Bog je moja jaka stena, moje utočište. U njega se uzdaje u svako doba. Narode, svoje srce izlivajte pred njim. Bog je naše utočište. Ljudi su samo dašak, ljudski rod je laž. Da se svi zajedno popnu na katar, od daška bi bili lakši. Ne uzdajte se u iznuđeno, ne ponosite se otetim. Ako vam se uveća bogatstvo, neka vam se srce za njega ne vezuje. Bog reče jedno, a ja čuh i drugo, da je u Bogu snaga i da je u tebi, Gospode, ljubav. Ti svakom vraćaš prema njegovim delima.